Još u prvom razredu te oči koje su bile toliko nežne su gledale u mene, pratile svaki moj pokret i upila svaku moju reč. Tako je bilo do kraja četvrtog. Čak i u četvrtom bila učiteljica, sećate se onoga što ste rekli u prvog, ja se zaista nisam sećala. Ja sam imala običaj da na kraju svakog meseca imam jedan čas iz srpskog gde će deca da pišu priče, pesme, šta god njima padne na pamet. Prosto sam htjela da dam njima tu neku slobodu izražavanja. I on je na časovima upravo tim u trećem razredu napisao svoju prvu pesmu, a to je ono Mama kako voli slatkiše, koja se inače nalazi u njegovoj knjizi, a ovo je sada. Što da kažem, vrlo sam ponosna na njega, pre svega zahvalna njihovim roditeljima koji su ga upisali kod mene, jer čast je biti učiteljica jednog tako malog pisa. A inače, u jednom trenutku sam bila razočarana u četvrtom razredu kada je on rekao da bi želeo, kada smo pričali o tome šta bi ko želeo da bude, pa kada je rekao da bi želeo da bude fudbaler. I ja sam bila onako potpuno zgranuta i gledala sam ga i posle sam shvatila da je on samo dete koje i dalje isto radi sve što i druga deca, jer mnogi misle on samo sedi kući i buba, uči, ne znam ovo. Ne, on zaista radi sve što i druga deca, igra fudbal, voli da se zabavlja, da se druži i sve ostalo. A ono što bih ja voljela jeste da svima, ne samo deci, nego i nama odraslima, bude poruka upravo ta budi fin, bit ćeš in, jer to nam svima treba. A kao što reče Dušan Radović jednom prilikom, ja sam zanatlija koji će uvijek imati svoje mušterije, a ja to želim mom sanjenu.